Dobar dan, evo smo kod Novice na Pojatu, jer tako? Da, da. Čistili smo za danas, bili smo vredni. Neko jeste, neko nije, ali dobro. Onaj ko priča nije. Ovo je sve zaslužan trimer. Demon. Eto, da, demon. 100 evra košta. 100 evra, a isplati se duplo više. Evo, tu je jedan radnik, evo ga gazda. Tu si gazda. A ovdje u stvari kako je bilo... Evo ga, ja mislim, 539. Znači, evo, ravna površina, brate, stvarno lepo. Ko me zvoni telefon? Nije. Daj mene, šta imaš da kažeš za danas? Ja. Ti bilo lepo? Davore, karo sam ti slatko ženu, znači pičku se. Evo, to je primjerak... uličnog... da, uličnog ponašanja. Jebo vas ulični klinac. Pokušavamo da ga sklonimo sa ulice da se ponaša lepše, ali...